Moram priznati da je to meni apsolutno i nelogično i nerealno. Sa stanovišta Irana, koji je jedna ozbiljna država, velika, moćna država, koja je naslednik moćnog Persijskog carstva, dakle ima tu imperijalnu, da kažemo, i mudrost i kapacitete, postavlja se pitanje šta bi Izrael, odnosno Izrael znamo šta hoće, ali šta bi Iran dobio tim aktom? On bi dobio apsolutnu osudu celoga sveta. To ni jedna normalna, razumna, velika, mudra država i civilizacija ne bi učinila. Tim pre što su tamo i njihovi fudbaleri. I drugo, njima Katar ništa ne smeta. Mislim, oni su suviše veliki, moćni za jedan Katar i nisu nikakvi oni arhe neprijatelji. Dakle, ovde se radi o tome hibridnom ratu, specijalnom ratu, jer vi sad kad pogledate sukob u Ukrajini, stalno se provejava kad god je moguće Iran. Dronovi, saradnja sa Rusijom, zatim pokrenuli su im unutrašnje nemire zbog smrti te devojke, devojčice od 22 godine. Dakle, radi se o tome da se pokušava preko sukoba Ukrajini između Rusije i Zapada uraditi ili odraditi još nekakvi drugi relativno sporedni poslovi. Vidimo šta se nama dešava na Kosovu i Metohiji, gde Kurti pokušava da izigrava malog Zelenskoga. Dakle, te sile koje su anti-Rusija pokušavaju njihove saveznike, prijatelje, oni koji su na strani ili nisu direktno protiv Rusije, da se oslabe. Iran je na meti i koristi se svaka prilika da se on ocrni, da mu se nametne određena ljaga, da se destabiliše i da se svet, odnosno javno mnjenje sveta, okrene protiv njega. Ovo, šta je ovde problematično? Problematično je da to izjavljuju ljudi koji su visoko pozicionirani u Izraelu i koji, ja sam potpuno ubeđen da od toga definitivno neće biti ništa, koji na taj način gube kredibilitet. Dakle, postavlja se pitanje, čekajte, postaće laž paradigma nečije politike, spoljne politike. Dakle, onog trenutka kada istina potpuno bude, rekao bih, detronizovana i laž postane nešto što je zamenilo istinu, što nikad ne može, mi ćemo imati problem, dakle, u svetu gde ne postoji više nikakve ni vrednosti, ni svetinje. Dakle, meni živim ovo... Živim u svetu dezinformacija i lažnih vesti. Tako je, meni ovo apsolutno ne deluje ni logično, ni normalno. Jedino mi deluje kao specijalan rat protiv Irana. Jeste, ali jeste čudno to što je šef Izraelske obaveštene vojne službe to rekao na konferenciji, to u Tel Avivu, onako javno je to saopštio. Ali ajde da pogledamo kako na to gledaju u Katoru, odnosno kako gledaju na opasnost od terorističkog napada. Sve to je istraživao naš kolega Aleksandar Radonjić. Bezbednost u Kataru. Glavna tema u svetskim, ali i srpskim medijima poslednjih dana. Organizatori svetskog prvenstva ovde u Dohi pobrinuli su se da sve što se tiče bezbednosti ide pod konac. Kako saznajemo, o bezbednosti svih onih koji su došli u Katar brine više od 50.000 policajaca, što je prilično veliki broj za zemlju koja broji ne više od 300.000 stanovnika. Kako smo juče saznali od jednog taksiste koji nas je vozio od sportskog centra gde trenira naša reprezentacija do našeg apartmana, Katarani su se na zanimljiv način dosetili kako da povećaju broj policajaca u svojoj zemlji. Oni su angažovali više od 3000 policajaca iz Turske i okolnih zemalja. Preduslov da bi radili ovaj posao u Kataru bilo je znanje arapskog jezika. Oni su prošli obuku od oko 3 meseca da bi ovde mogli da brinu o bezbednosti svih učesnika svetskog prvenstva. O bezbednosti brinu, kako saznajemo, i strane trupe.
Ovde, za što se tiče vazduha, odnosno snaga bezbednosti koje pokrivaju Katar vezano za avione i dronove, o tome brigu vodi britansko vazduhoplovstvo. Turska je dala oko 3000 policajaca, kao što smo već rekli, a domaći policajci uglavnom su koncentrisani na glavne ulice grada Dohe. Kao što vidimo ovde u predgrađu Mansura, gde se nalazi ekipa kurira, nema preteranih bezbednosnih mera. Život se odvija sasvim normalno. Mi se nalazimo ispred jednog kebab restorana i kebab prodavnice, gde ljudi sasvim normalno žive. Nismo videli ovde uopšte policiju. Viđamo je jedino na ulazu u metro stanice, gde se o bezbednosti brine nekoliko uniformisanih lica, ali to su uglavnom momci iz određenih službi obezbeđenja. Centar grada Dohe je totalno dijametralna drugačija priča od predgrađa Mansura gde se nalazimo. Tamo postoji veliki broj policajaca, uniformisanih lica, čak i nekoliko kordona koje smo videli prethodnih dana. Oni brinu o bezbednosti, tamo bukvalno ne može kap da padne, a ne da se desi nešto nepredviđeno što bi njima moglo da promakne. Ista situacija i na ulazu u sportske objekte. Posetili smo nekoliko stadiona ovde u Dohi. Gotovo je nemoguće uneti bilo šta što nije po propisima onoga što se nalazi u dopisu koji smo dobili za dolazak u Dohu. Tako novinarska ekipa kada ulazi na neki stadion, svu svoju opremu vezano za mobilne telefone, vezano za fotoaparate, kamere, dostavlja na određeni skener kao na aerodromima. Ekipa koja radi u tom delu detaljno pregleda svaki naš ranac, detaljno pregleda svaku našu torbu i ne može da promakne bilo šta. Tek posle takvog detaljnog pregleda možemo da uđemo u medija centar ili na neki stadion. Tek na stadionu moguće je da se ponašamo ono kako bi se reklo novinarski, da prođemo posle prolaska svih bezbednosnih kontrola. Što se tiče kompletnog utiska, a vezano je za temu bezbednosti sa ulica Dohe, možemo reći da tu nema ni najmanjih problema. Juče je ekipa kurira boravila u najprometnijem delu Dohe, takozvanom Suk Vakufu. To vam je kao Knez Mihajlova u Beogradu. Videli smo ogroman broj ljudi prisutan na tom mestu i po nekoliko hiljada navijača iz raznih zemalja. Najbrojniji su bili naši prijatelji iz Saudijske Arabije. Oni su se najviše veselili slaveći trijumf protiv Argentine. Ali videli smo tu i Egipćane, Špance, Kostarikance, Meksikance, Argentince koji nisu tugovali, već su, što bi se reklo, utapali tugu u bezalkoholnim pićima. Sve u svemu, to je opšti utisak ekipe kurira vezano za bezbednost iz Dohe. Za Kurir TV iz Dohe, Dado Đilas i Aleksandar Radonić. Sada ćemo ovaj naš deo, pošto smo ga oficijalno završili, završiti u obližnjem restoranu sa jedna dva dobra kebaba. Veliki pozdrav! Pozdrav našim kolegama u Kataru. I evo ono što ste rekli, profesore Kajtez, da, evo, nema nikakve ni mogućnosti da se nešto desi. Evo, čuli smo kakve su sve to rigorozne mere obezbeđenja. Međutim, ono što jeste interesantno je da je šef Izraelske vojne obaveštene službe rekao da kako se unutrašnji pritisak u Iranu povećava, tako će Iran nastojati da ceo taj region oko Irana drži u nestabilnosti. Da li postoje realne šanse da se sada ono što se dešava u Iranu, a znamo kakvi su protesti, znamo da je makar po ovim izveštajima medija više od 350 ljudi poginulo do sada, se zaista proširio na region? Pa ja mislim da je to izraelska konstrukcija. Dakle, oni shvataju Iran kao arheneprijatelja, pogotovo zbog ideje da Iran vrši pokušaje da dođe do nuklearnog naoružanja. I Izrael apsolutno koristi svaku priliku da svet okrene protiv Irana i tu nekada ima saglasnost, nekada manju saglasnost od Sjedinjenih Američkih Država i oni osjećaju neku vrstu frustracije što Amerika nije robusnije stala iza njih i sada oni pokušavaju neku konstrukciju. Dakle, šta bi sada previše Iran dobio ako bi destabilizovao zemlje oko sebe? Ništa. U suštini on nije rešio problem. Mi pretpostavljamo ko njemu stvara unutrašnji problem. Dakle, to su
izraelske i zapadne obaveštajne službe koje, naravno, uvek koriste osnovna elementarna ljudska prava da to kanališu protiv onih koji su na vlasti, odnosno režima. Ali možemo sada povezati eventualno i da li mislite da ima veze sada? Ova cijela priča vezano za dronove, vezano za saradnju Irana i Rusije, jer znamo u kakvim su odnosima Izrael i Sjedinjene države. Da li ova situacija oko Izraela i Irana ima veze sa rusko-ukrajinskim sukobom? Sve je povezano. Ceo svet je povezan i onaj ko stvari i događaje i aktere ne povezuje, ne razume stvari. Sve je apsolutno povezano po modelu spojenih sudova. Dakle, osnovna ideja, svaku državu koja je na ovaj ili onaj način uz Rusiju ili nije protiv Rusije, treba destabilizovati, treba je ocrniti pred međunarodnim javnim mnjenjem, doterati je do tog stepena da se odriče javno ili tajno saradnje sa Rusima. Videli smo šta se dešava sa Turskom. Dakle, nije slučajno došlo do tih, da kažemo, terorističkih akata u Istanbulu tek tako. Oni ne bi sigurno bili da je Turska stala kao članica NATO-a apsolutno protiv Rusije. Dakle, vrlo je logično da se poveže stanje u Ukrajini gde se bije bitka svih bitaka o novom međunarodnom poretku i ovo su neki relativno sporedni, ali vrlo važni i moćni akteri tog svetskog sukoba. I, dakle, nikog ne iznenađuje to što se dešava u Turskoj, nikog ne iznenađuje to što se dešava u Iranu. Vidjet ćemo da li će početi nekakvi procesi u Saudijskoj Arabiji koja u velikoj meri okrenula ili okreće leđa Americi. Dakle, oni još sad mere dakle, šta im je činiti. Jer, pazite, imate jednu situaciju koja je pre 5 godina ili 2 godine ili 10 bila nezamisliva. Da, delovala je potpuno drugačije. Turska, Iran, Saudijska Arabija žele svi da idu u BRICS. Aha. Pazite, to su arhe neprijatelji. Saudijska Arabija koja želi da predvodi sunite i Turska i Iran koja predvodi šiite i gde je jedina vladajuća država sa šiitskom većinom Iran. To su bili arhe neprijatelji i naravno stalno podsticani od strane Zapada Izraela da tu bude stalna tenzija i sukob. Sad odjednom sve to biva relaksirano i oni hoće zajedno u tu organizaciju BRICS-a, koja je doduše ekonomska, ali je takođe organizacija koja mnogi smatraju da je u stvari Kina centar te organizacije. Pazite, tu su jako velike civilizacije, ogromne civilizacije. Indija, Kina, Rusija, Brazil, Južnoafrička republika. I pazite, ako bi se to desilo i ako bi oni ušli u tu ekonomsku organizaciju, to bi u velikoj meri proteralo Zapad, Ameriku, Izrael, Evropsku uniju. To bi bio poraz jako daleko sežan. Zbog toga oni čine sve da ostanu sukobi, nemiri, problemi, medijska kampanja, dakle, specijalan rat, hibridni rat. Tako da, znate kako, ima jedno čuveno mišljenje slavnog Hegela, svet može biti svakakav, ali ne može biti nelogičan. I mi često puta ovdje imamo zaista konstrukcije koje su nelogične. Dakle, prvo pitanje, šta treba Iranu da napravi tu vrstu problema da ceo svet ga osudi? I ne samo osudi, možda bude i odmazda. Tako. Pazite, to je, znači, pitanje, to je festival fudbala, najsporednije stvari na svetu, svi su tu. Znači, on bi jednodušno bio osuđen, pa to niko koji iole ima pameti, mudrosti, državničke vizije neće da čini. Jasno.